U centru Niša ovih dana u fokusu su grafiti koji se nalaze na bedemu nišavskog keja. Iako su tu već dugo, sada je priča o njima ponovo aktualizowana. Svi su želeli da ta obeležja budu uklonjena. U Nišu je naša Ivana. Ivana, dobro jutro. Ko je uklanjao grafite i jesu li konačno očišćeni? Da li je zid konačno očišćen? U javnom komunalnom preduzeću Medijana kažu da su simbole krečili na žardinjerama, ali kada je kamen samog bedema u pitanju, situacija je takva da trenutno ne mogu da ih uklone. Ako je neka fasada ili tako nešto kao što su ove žardinjere, moguće je to prekrečiti. Moguće je na nekim površinama to malo tretirati. To smo radili ovde ispod mosta, ali kako kažem, na kamenu je nemoguće to uraditi bez specijalizovane opreme. Od nekih ćete čuti kako je to urbana umetnost, a istovremeno propisano i definisano kao prekršaj. Te dve stvari su potpuno nespojive, bez obzira da li piše da li su rasističke poruke ili su čisto umetničke ili humanističke. Trebalo bi da bude uredno, da nam bude lepše. Ali mi imamo i ljubavne poruke, dakle nisu u pitanju samo poruke mržnje, već i poruke ljubavi, ali svakako i jedno i drugo, a i ono treće, dakle i pisanje, ali i uklanjanje istih grafita i prepravka, sve to prekraša i prosto malo čudi da se to dešava u centru grada Niša.